novi bend treba da nađe svoj izraz i mislim da pre svega toga mora da bude jako vredan. A da bi nekako se izdvojio iz ove gomile muzike koje danas ima, pre svega mora da ima ideju. Peti Bunt Rock Festival stigao je do polovine kvalifikacionog ciklusa. Koji bend će osvojiti najviše poena žirija u petoj emisiji? Večeras u 23:25 na Drugom.